Mesto Peguera se nalazi posle mesta Magaluf, znači poznatog centra Magaluf, mislim da je drugo po redu mesto. I ima dosta potencijala, ono je samo po sebi lepo, ima dosta hotela, ima 3 plaže. Ali iz nekog čudnog razloga, iako su te plaže nekako okrenute ka otvorenom moru, one ne plene, nemaju tu boju mora, nemaju čistoću. I mi smo naprosto obišli jednu, pa drugu, pa treću, očekivajući da će se situacija promeniti, ali se naprosto nije promenila i to nekako potvrđuje ono neko moje mišljenje da je bolje ići na sever ili na istok Palme, dok ovaj zapadni deo, osim možda Magalufa i Palma Nove. Port d'Andrat, kako se već izgovara, je poznato mesto. Postoji grad Andrat koji se nalazi nekih 6 do 7 km iznad. Prošli smo kroz njega, ali nam se nije učinilo interesantnim da ga obiđemo, dakle nije na moru. Dosta veliko mesto, proveli bi mnogo vremena tamo, smatrali smo da nećemo bog zna šta da vidimo. Više smo želeli dođemo na more. Ovo je mondensko mesto, tu se nalaze jahte, poznato je da ovde svoje kuće imaju mnogi vrlo bogati ljudi, međutim mesto samo po sebi zaista nije impresivno. Ima tu jednu luku, Kobajagi, neku malu plažu gde se čovjek ne bi okupao nikad. Nalazi se nekoliko luksuznih prodavnica i par restorana, verovatno izuzetno skupih, i na okolnim brnjima se nalaze brojne vile, ali nekako na otvorenom prostoru, na suncu. Ne znam šta da kažem. Ne kažem da je mesto ružno samo po sebi, ali kažem nema plažu. I ona mala plaža koja tamo postoji je jedno vreme bila i zatvorena zbog izlivanja kanalizacije, verovatno iz ovih jahti. Tako da, eto, mesto možete da obiđete i ne morate. Ono naprosto služi očigledno za bogate ljude, da tu imaju svoje vile i brodove, ali kažem, te vile su nekako izgrađene tako da nemaju zelenila. No, na drugoj strani opet ne treba podcenjivati ljude koji imaju mnogo para, valjda znaju šta rade. Eto mesto koje možete da obiđete na sat vremena, ali tu staje autobus ka San Telmu, ako se ne varam, to je već mesto koje vredi obići. San Telm je poznato mesto, do njega smo stigli iz Port d'Antraxa. Vožnja traje nekih 20 minuta kroz jedan poluplaninski predao, kroz šumu, saobraćajnicom koja nije autoput i dosta je uska i samim tim je to vrlo interesantno. Nije tako dramatično kao onaj put ka Formentoru, ali zaista lep predeo i na jednom se pojavi San Telm, nekada ribarsko mesto, to očigledno više nije, ali vrlo simpatično mesto, relativno malo. Kao što vidite, ono ima jednu plažu u uvali. Naravno, ta plaža opet ima svoj nedostatak jer je u uvali, ali nije loša. Ne mogu da kažemo da ta plaža nije dovoljno čista, ali opet ima malo previše ljudi za tako mali prostor, za tako malu plažu. U svakom slučaju,
vrlo lepo, vrlo autentično. U produžetku možete da nastavite da šetate promenadom uz koje se nalaze brojni restorani, a vidjet ćete da se negde malo dalje van ove plaže, nekako sa te promenade, malo nizbrdo, kupaju ljudi koji su lokalci i tamo je more dosta čistije. U neposrednoj blizini nalazi se ostrvo Dragonera, to je nacionalni park. Do njega može da se ode brodom u formi izleta, mi to nismo uradili, ne znam da li koliko je interesantno, ali recimo to je jedna od atrakcija. I mislim da u samom tom prostoru okolo gde ima dosta šume ima prostora za pešačenje, pa bi boravak u ovom mestu, ne znam, u trajanju nekoliko dana mogao da bude zanimljiv. Ja vidite jedno spuštanje sa te promenade ka jednom prostoru gde je more jako čisto i gde može čovjek da se okupa, gde nije baš zvanična plaža. Mesto je, kažem, ne premalo, ali ne i preveliko. Smatram da možda ovde čovjek može da provede 7 dana i da mu ne bi bilo toliko dosadno, ali eto, kažem, ona plaža je ipak malo premala i dosta je gužva. U svakom slučaju deluje jako lepo i sam dolazak na samo mesto je vrlo zanimljiv. Jednom rečju, autentično. Preporučujem da ga obiđete. Escamp del Mar je mesto koje se nalazi negde pre Port d'Antraxa, iz pravca Palma de Majorke. Mi smo preotišli u Port d'Antrax, pa onda u Sant Elm, pa smo se vratili do ovog mesta. Mesto dosta na neki način luksuzno, ima i golf teren. Ovde vidite jednu plažu okruženu sa dosta luksuznih hotela. Plaža nije ni tako mala, pomalo je i duboka, ali nije ni prevelika. Ima dosta Engleza. Ne mogu da kažem da je plaža ni tako loša, i on ima dosta ljudi, ali ona poprilično čista. I mesto je dosta autentično. Glavna zamerka ovom mestu je naprosto bilo je pretoplo. Tog dana smo obišli 4 mesta u okolini i nigde nismo osetili neki problem sa visokom temperaturom. Ovde je sunce naprosto tako pržilo. Vidite ovde jedan prelep restoran na samoj plaži koji je zaštitni znak ovoga mesta. Ono ima i posle te plaže jedno šetalište uz obalu. Mesto nije mnogo veliko, malo je brdovito. U suštini je zanimljivo, moram priznati da sam očekivao više, da posle ove plaže da ima još jedna plaža, onda bi to već bilo možda čak i odlično. No, mene lično sunce do te mere dotuklo da sam zaključio da je ovo mesto nekako tako postavljeno da vi ne možete baš ovde da boravite na neki normalan način. Čak sam i dok sam sedeo u hladovini imao osjećaj da mi je i suviše toplo, a i posmatrajući Engleze na plaži vidio sam da ne uživaju preterano. Tako da, šta da kažem, jedno lepo, autentično mesto sa lepom plažom, ali čini mi se sa i suviše visokom temperaturom. Može naprosto bio takav dan i takav trenutak ili doba dana. I nešto mu još nedostaje još jedna plaža, recimo, da bi to onda bilo, da kažem, to. Evo nas ponovo u glavnom gradu Majorka, u pitanju je plaža Pier Antoni. To je najpoznatija, verovatno, gradska plaža u gradu Palma de Majorka. Do nje se stiže vrlo lako sa trga Espanja, znači iz strogog centra gde se nalazi glavna autobuska stanica. Nizbrdo u roku od nekih 10 do 15 minuta bit ćete na ovoj plaži. Plaža je peščana, sasvim korektna, more je čisto, ne tirkizno, ali je čisto. Njen glavni nedostatak je što se u prvom delu negde praktično do pola plaže nalazi uz autoput, ali ona ukopana na dole i naprosto taj autoput ne čuje. Ali ostaje taj utisak da je iznad autoput. Nije on odmah uz samu plažu, tu se nalazi i promenada, pa zatim biciklistička staza, a druga polovina plaže je
odvojeno od autoputa, tu se nalazi jedan veliki hotel i počinju i ležaljke i taj deo plaže je potpuno korektan. Možda je najbolje, ako ste već smešteni u glavnom gradu, da budete smešteni što bliže centru grada i da onda imate ovu plažu kao opciju, a sa glavne autobuske stanice onda možete vrlo lako da odete u ostale delove Majorke. To je možda najbolje rešenje ako biste našli neki odgovarajući apartman u strogom centru grada. Mi smo ipak bili malo udaljeni od strogog centra, pa nam nije bilo baš sve najpraktičnije. Kao što vidite, u pitanju je peščana plaža i zaista korektna, nemam neku primedbu. Problem je što se u domenu gradskog prevoza nalazi čuveni Ela Arenal sa vrhunskom plažom i onda vam prosto bude žao da se kupate na ovoj kad možete do Arenala i onda nekako Arenal presudi. Ovde vidite taj veliki hotel, prostor sa ležaljkama ispred. Inače, vreme na Majorci za tih mesec dana je bilo uglavnom sunčano, ali imali smo 3 dana i kiše i par oblačnih dana kad nismo bili sigurni da li će biti kiša ili ne, tako da ta priča da na Majorci ne pada nikad kiša ne stoji baš tek tako. Ali uglavnom nismo imali problema sa vremenom, ali kažem, kada se nekako nebo, da kažem, natušti, onda vam je malo nezgodno da odete negde dalje, pogotovo tamo neke plaže koje su udaljene od urbanih mesta. Ako ste krenuli ka Cala Ratjadi, znači to je na veliki urbani predeo sa čuvenom plažom Cala Igula u nacionalnom parku, jedna od najbližih plaža na Majorci, onda možete svratiti i do ovog mesta, to je Cap de Pera, koji se nalazi neposredno pre Cala Ratjade, nekih par kilometara. Možete tu izađete iz autobusa, prošetate kroz mesto, vrlo je mirno, vrlo nekako autentično, kao da je uspavano u vremenu, i glavna atrakcija je zamak koji se nalazi na vrhu samoga mesta. Malo ga je teže pronaći, ali uspeli smo nekako da se popnemo do gore. Nismo ulazili u sam zamak, odatle već lep pogled, i nismo se, koliko se sećam, ni vratili autobusom, nego smo se spustili sa druge strane nizbrdo do Cala Ratjade. Eto, mesto je zaista, moram da kažem, autentično i nekako u tim prepodnevnim časovima je delovalo kao da smo ušli u neko prošlo vreme, ali ljudi naprosto nije bilo. Dakle, možete, a ne morate da ga obiđete, ali ko je smešten u Cala Ratjadi, verovatno da mu ne bi bilo dosadno, će skoknuti do ovog mesta. I za kraj našeg obilaska Majorke nalazimo se El Arenalu, udaljen 10 km od glavnog grada Palma de Majorke, ali spojen sa njime dugačkom promenadom, pa možda možemo da kažemo da je to deo glavnog grada. Nalazi se uz čuvenu plažu de Palma, zajedno sa Can Pastiljom. Za razliku od Can Pastilje, koja je mirna, bez mnogo barova, El Arenal je poznat po noćnom životu. Ovde zaista ima mnogo i restorana i barova. Nalazi se jedan čak veliki kao amfiteatar koji je potpuno zatvoren, gde se svakodnevno održavaju žurke, i to negde od podne pa do kasnih noćnih sati. Dosta je dobro izolovan, pa se to sve nekako ne čuje. U El Arenalu ima mnogo mladih ljudi sa severa Evrope, znači Nemačke, Holandije, dosta Engleza,
Međutim, ima istovremeno i porodičnih ljudi, nekako postoji neki balans u celoj toj stvari u smislu ponašanja, ali primetit ćete da se tu dosta pije, ima dosta pubova, primetit ćete da su i neki ljudi pod utjecajem narkotika, ali nismo primetili generalno ništa posebno negativno. Plaža je neverovatno dobra, ne u svim delovima, ali negde u dužini od oko 4 km zaista ima tirkiznu boju i more je fenomenalno, kvalitet vode isto tako, da postoji ležaljke. Inače, cene ležaljki na Majorci su negde oko 35 eura, ali kažem, to zaista nije na Majorci nekako obavezan standard, možete zaista bez ikakvih problema da stavite peškir i ima dovoljno prostora i za jedne i za druge. Tako da je El Arenal dakle mesto za provod, ali kažem, ima i dosta porodičnih ljudi, ja mislim da oni ipak nisu bili svesni gde dolaze i da bi bilo bolje da se pomerili malo dole ka Can Pastilji, plaža je praktično ista. Ti mladi ljudi su uglavnom svi obučeni u neke navijačke dresove, imao sam osjećaj da sam došao na neko prvenstvo sveta u fudbalu. Također postoje bočne ulice sa dosta pubova i isto tako klubova koji podsjećaju na neki onaj Oktoberfest u Nemačkoj. Tako da je ta atmosfera nekako podešena ka nekom nacionalnom mentalitetu samih turista i nije u tom smislu autentično španska. Naprosto je tako. Kažem, ono što se nama ovde posebno dopalo, to je plaža i ona je nešto što zaista vredi obići, treba je naravno iskoristiti da se u njoj kupate. Pored same plaže nalazi se, kao što vidite, jedna pešačka promenada. Zatim ide saobraćajnica, ali ta saobraćajnica je zaista minimalna, njom se kreće jednim delom gradski autobus, zatim onaj lokalni vozić, taksi vozila, znači nije predviđena za sam saobraćaj koji je izmešten iznad El Arenala i to je nešto po čemu su Španci poznati, što celu tu atmosferu čini pristupačnijom i primerenijom čoveku. Uz samu promenadu nalaze se, kažem, brojni restorani, a u nekim bočnim ulicama, kažem, pubovi i pivnice za nemačke turiste. Ja bih rekao da je El Arenal najveći turistički centar na Majorci, možda grešim, ali to je neki moj utisak. Nadam se da je ovaj naš prikaz Majorke pomogao nekom od vas da se bolje snađe na ovom prelepom ostrvu. Nismo sve obišli, ponešto je još ostalo neotkriveno, ali nadamo se da će biti i sledeći put. Hvala vam ako ste nas odgledali do kraja i ako ste u mogućnosti, subscribeujte se na naš kanal, to je potpuno besplatno. Deo čuvene rute od Port Polenke do Vidikovca na svetioniku Formentor, Cap de Formentorije, Mirador El Coromer, dakle to je prva tačka pre plaže Formentor, obavezno ga obiđite, neverovatan pogled, jako lepo sređeno i naprosto mesto koje oduzima dah.